Moji roditelji su kretali na odmor i ja sam imao 2 dana ceo stan do sebe. Moje očekivanja predstavljala su igranje igrica po ceo dan sa drugarima i ostale stvari koje ne bih mogao da radim dok su oni kući. Pošto imam jedan od onih starih fiksnih telefona, a tu sam jedino mogao da zovem nekoga jer na svom nikad nemam kredita. Meni je to čak bilo i vrlo zanimljivo. Okretao sam brojeve svih mogućih prijatelja, ali niko nije bio kući. To me je veoma začudilo jer sam o ovom danu pričao već sa drugarima i radovali su se praznoj kući i grickalicu. Tad sam shvatio da ću morati ovo slobodno vreme da provedem sam, ali nije mi ni to predstavljalo problem, tako da sam počeo sa sokovima. Sipao sam čašu Coca-Cole i ostavio je u sobi da bih iskokao kokicu. Čuo sam kako čaša puca. Otišao sam, pokupio delove stakla i očistio pod od soka, iako je bilo jako čudno kako se to uopšte desi. Uzeo sam novu, ovog puta plastičnu, ali nisam odmah sipao piće. Spremio sam lol i otišao po kokicu. Usput je zazvonio telefon i u isto vrijeme se čulo nešto na tavanu kao čaša. Javio sam se, ali sve što se čulo bilo je šuštanje sa druge strane slušalice. Prekinuo sam vezu i otišao u sobu, a čaša se ponovo nalazila na podu, ovog puta iskrivljena kao da je neko pokušao slomiti. Neki zvuk je opet dolazio sa tavana, pa sam se popeo gore da proverim. Sve je bilo normalno, sem jedne slike, na kojoj su se nalazili mama i tata. Fotografija je pukla na tatinoj ruci i maminom čelu. Fiksni je zazvonio par trenutaka kasnije. Trčeći sam sišao i javio se. Ovog puta bila je to mama i zvala je iz bolnice. Rekla je: Ćao sine, jel sve okej? Rekao sam: Jeste, mama gde ste? Odgovorila mi je: Mi smo trenutno u bolnici. Uskoro ćemo da se vratimo kući, pa sutra idemo ponovo. Tu se razgovor završio. Uplašio sam se jer nisam znao šta im je, ali nisam se setio da pitam. Kad su došli, mama je imala zavaj oko glave i to baš na čelu, a tata gips na ruci. To je bilo jako jezivo s obzirom da je izgledalo kao da mi neko šalje poruku. Sljedeći dan roditelji su otišli rano ujutru, ali ovog puta nisam se radovao ostanku u kući sam. Ceo proces se ponovio, samo je ovog puta pukla cijela slika na kojoj se ja nalazim. Ako vas je ovaj video bar malo uplašio ili vam se svidao, bacite like i možete da nam date ideje za sljedeći klip.